Zovem se Rodoljub i imam 73 godine. Rođen sam 1950. godine u malom mestu zvanom Vlasotince na jugu Srbije. Majka Cana i brat Mirko uvek su bili tu za mene, dok je otac znao često da bude odsutan jer je radio kao zidar pa je često putovao, nekada čak i po nekoliko meseci. Sve u mom životu išlo nekom normalom, sve do jednog toplog junskog dana kada se moj život dramatično promenio. Sve je krenulo tog dana 1970. godine kada sam na jezeru upoznao Ljubišu. Ljubiša je bio mladić od 30 godina, visok i tamnoput. Imao je nekakav prodoran pogled i oči koje kada te pogledaju kao da su gledale pravo kroz tebe. Upoznali smo se tog petka dok sam pecao šarane na jezeru. Tog dana sam se nekako nespretno okliznuo i udario glavom od kamen i tada sam pao u nesvest. Kada sam otvorio oči, video sam mladića kako stoji iznad mene i budi me. Hej, hej, jesi li dobro? Hej, probudi se. Dozivao me je. Dobro sam, samo sam malo izgleda izgubio svest, rekao sam dok mi je pomagao da se podignem. To je bio naš prvi susret. Ja sam Ljubiša. Vidio sam te kako ležiš pa sam pritrčao da ti pomognem. Njegova tajanstvena pojava i prijateljski stav nekako su nas brzo zbližili. Ljubiša je bio jako interesantan mladić, pun nekakvih priča i mudrih saveta. Bio je malo drugačiji od svih ljudi koje sam poznavao. Izdvajao se i po tome što je uvek nosio tamnu odeću i uvek izbjegavao sunce. Pričao mi je i to kako mu preko leta izlaze alergije od sunca, što mi je bilo jako čudno. Kako smo se češće viđali, Ljubiša je postajao više od običnog poznanika. Delio je sa mnom svoje misli o životu, o filozofiji, pecanju i mnogim drugim stvarima. Često je isticao i dubinu razmišljanja koja su me navela da razmišljam na neki drugi način. Živeo je u susednom selu nekoliko kilometara od mog sela, a naša zajednička strast prema pecanju zbližavala nas je i navodila da provodimo mnogo vremena zajedno pored jezera družeći se. Moram priznati da mi je bilo jako čudno što nikada nije hteo da priča o sebi i o svojoj prošlosti, o svojoj porodici, kao i o tome zašto izbjegava druge ljude. Ali njegova prisutnost i njegova druželjubivost privlačila je svu moju pažnju. Jednom prilikom Ljubiša je došao sa mnom u moje selo, ali kada sam želio da ga upoznam sa mojom porodicom, nekako se čudno ponašao. Predložio sam mu da se upozna sa mojom majkom i sa mojim bratom. Pozvao sam ga da svrati kod nas, ali on je nekako izbjegao tu situaciju. Ajde da svratiš kod mene na ručak, ubeđivao sam ga. Ajde, drugi dan ćemo, nemoj sad, ima bre vremena. Ma, znaš mene, malo sam i stidljiva i... Bio sam zbunjen njegovim ponašanjem. Razmišljao sam, možda je stvarno stidljiv. Inače je bio otvoren prijateljski nastrojen prema meni. Nisam shvatao zašto nije želeo da upozna ljude koji su meni bili najbliži i koji su uvek bili tu za mene. To me pomalo zabrinjavalo, iskreno da vam kažem, ali nisam želeo da forsiram situaciju ako on nije već spreman. Ljubiši sam pričao o svim detaljima iz mog života, uključujući ono što sam osjećao prema Dragani, mojoj prvoj i jedinoj ljubavi iz škole. Bio je upoznat sa tim da su moji roditelji, pa čak i moj brat, bili protiv te veze, što je često bilo velika teškoća u našim susretima. Nisu je voleli, verovatno zbog tog što je Draganina majka bila Romkinja. Njima je to smetalo, a ja nikada nisam gledao i delio ljude po veri i naciji. Draganu sam opisivao kao najdivniju osobu koju sam upoznao. Sitnu, mirišljavu devojku sa dugom crnom kosom, koja je oduvek nosila blagi osmeh na licu i imala topli pogled koji je mogao da vas obasja čak i u najmračnijim trenucima. Iako smo se jako voleli, naši susreti su bili jako retki zbog oštrih stavova moje porodice. Moja majka je bila tvrdoglava žena koja se često suprotstavljala mom bilo kakvom pokušaju da nas podrži. Njihovo rivalstvo dodatno je zakomplikovalo i moj i njen odnos, čineći je tajnom koju smo čuvali od celog sela. Jedino Ljubiša je znao za našu tajnu vezu. Ljubiša je uvek pažljivo slušao dok sam mu pričao o svim tim izazovima. Bio mi je velika podrška u tim trenucima, dok mi je davao savete da treba da ostanem veran svojim osjećajima prema Dragani. Njegova mudrost mi je bila od velike pomoći.
Dok sam sedeo pored jezera sa Ljubišom, razmišljao sam o svemu što smo prošli, o svim suzama i smehu koje je Draganino prisustvo donosilo u moj život. Bio sam zahvalan Bogu što imam nekog poput Ljubiše kraj sebe, nekog ko će me podržati u svemu. Jednog dana dok smo šetali kroz šumu, sakupljajući pečurke, razgovarali smo o meni i Dragani. Odjednom Ljubiša me čudno pogledao. Njegov pogled je bio prodoran, gledao me kao da je svaka reč imala poseban značaj. Tvoja majka ti ne želi dobro. Ona je ta koja te sputava jer ne želi da budeš srećan, rekao je Ljubiša. Začudio sam se na tu konstataciju. U početku nisam verovao njegovim rečima. Majka Cana je uvijek bila tu za mene, podržavala me u svemu. Ali Ljubiša je bio uporan i danima je ponavljao jedno te isto. Vremenom počeo je da me odvraća od porodice, sve uz objašnjenje da je on moj najveći prijatelj i moja najveća podrška. Jedne nedelje smo odlučili da posjetimo selo pored nas. Šetali smo pored jezera i bacali hleb da bi vidjeli da li ima ribe u jezeru. U neposrednoj blizini nalazila se mala crkva. Dok smo šetali, spomenuo sam Ljubiši da sam nedavno sanjao svog pokojnog deda Stevu i da bih voleo da mu zapalim sveću u crkvi. Naravno, to znači da bi češće trebao da mu zapališ sveću, a ne samo sada kada ga sanjaš, rekao je Ljubiša dok smo se približavali. Ali kako smo prilazili crkvi, primetio sam kako Ljubiša postaje nekako nervozan. Njegov glas je dobio neki čudan ton, kao da je izgubio onu svoju sigurnost koju uvijek imao. Ipak nije rekao ništa, samo je klimnuo glavom kada smo trebali ući u dvorište crkve. Kada sam se okrenuo ka njemu da podelim svoje misli o dedi, primetio sam da je Ljubiša nervozno prelazio pogledom preko crkve, stojeći pred kapijom mirno kao statua, izbjegavajući da me pogleda direktno u oči, a i da uđe u dvorište crkve. Bio sam zbunjen njegovom reakcijom jer je uvijek bio staložen momak. Ostaću ja ipak ovdje, nešto me glava boli od jutros. Pronalazio nekakve izgovore da bi se opravdao. Dobro, skloni se u hlad, brzo ću ja, rekao sam mu, a onda sam ušao u crkvu. Prekrstio sam se i celivao ikone, a sve vrijeme me mučila Ljubišina reakcija koju nisam mogao da razumem. Nakon što sam zapalio sveću za mog dedu i pomolio se Bogu, osjećao sam se nekako ispunjenim. Ali kada sam izašao iz crkve, primetio sam da Ljubiša više nije bio tu. Počeo sam da ga tražim svuda okolo, pored jezera, po selu, ali bez uspjeha. Potrošio sam gotovo čitav dan u potrazi za njim. Brinuo sam se za njega, pretpostavljajući da mu se možda nije nešto desilo. Možda mu nije bilo dobro pa je otišao kući. Pojma nemam. Kako je pao mrak, vratio sam se kući. Stalno sam razmišljao o tome šta bi se moglo desiti sa njim. Pokušavao sam da opravdam samom sebi njegovo ponašanje, ali nekako nije bilo dovoljno jasno. Osjećao sam se nemoćno jer nisam znao kako da mu pomognem ili gdje da ga potražim. Kod kuće sam prebacio nekako misli na Draganu i na našu ljubav, pokušavajući da pronađe neki mir u sebi. Ipak, Ljubišin nestanak je ostavio veliki znak pitanja u mojoj glavi. Bio sam veoma zabrinut za njega, nadajući se da će se sigurno uskoro vratiti ili da ću bar uspjeti da saznam šta se dogodilo sa njim. Nakon što sam proveo dane brinući se za njega, konačno sam ga sreo posle nedjelju dana kasnije, na istom mjestu gdje smo se prvobitno upoznali, pored jezera. Pa gdje si ti, čoveče? Zabrinuo sam se, zašto si tek tako otišao? Bio je tih kao da se ništa nije dogodilo. Ej, brate, pa zaboravio sam da ti kažem. Ja, izvini što sam tek tako nestao iznenada. Počeo je Ljubiša dok smo sedeli na obali jezera. Kada si ušao u crku, ja sam se tek tada setio da sutradan imam svadbu u Skoplju. Pa zamisli, brat mi se ženi. Samo sam odjurio kao bez duše. Pazi, kad sam jedva stigao da se spremim i da stignem na vreme. Njegov osmeh je bio prisutan, ali bio nekako prikriven. Laknulo mi je što je bilo dobro, ali ipak me mučila nejasnoća oko njegovog ponašanja u crkvi prethodne nedelje. Razumem da si imao obaveze, ali zašto mi to nisi mogao reći pre nego što si otišao? Pitao sam ga pokušavajući da razumem njegovu tajnovitost. Ljubiša je slegnuo ramenima, izgledajući pomalo nesigurno. Rodoljube,
Vidi, istina je da se ne osjeća baš uvek prijatno u crkvama. Priznao je konačno. Imam neke svoje razloge zbog kojih izbegavam takva mesta i... Ali to je tema koju ne volim da otvaram često i... Znaš, iskreno i glava me i boli od tamjana. Njegov odgovor me iznenadio, ali sam odlučio da ga ne pritiskam dalje. Bilo je jasno da postoje stvari o kojim Ljubiša nije želeo da priča. Možda zbog ličnih razloga ili jednostavno zbog tajanstvenosti koja je bila deo njegove prirode. A možda je bio i druge vere, pa jednostavno nije želeo da uđe u crkvu. I to mi je padalo na um. Nastavili smo da razgovaramo kao i obično, ali tokom naših šetnji i ribolova primećivao sam da kada bih krenuo da pričam o mojima, on bi se nekako uzbiljio i ćutao. I dalje smo bili bliski, ali njegova očigledna želja da drži razdaljeno između sebe i mojih najbližih izazivala je u meni zabrinutost. Jednog dana sam imao veliku svađu sa majkom i to opet zbog Dragane. Tada sam napustio kuću. Zbog te svađe sa majkom proveo sam 5 dana spavajući pored jezera zajedno sa Ljubišom. On mi je pružao podršku i razumevanje sve vreme provodeći uz mene. Bio sam besan na svoju porodicu zbog njihovog neprihvatanja mojih osjećanja prema Dragani. Ljubiša je ostao uz mene tokom tog perioda, pomažući mi da se nosim sa svojim emocijama i pružajući mi podršku u trenucima kada sam se osjećao izgubljeno i izolovano. Bili smo kao 2 usamljena duha okupana svetlom zvezdica sa neba. On je bio jedini koji je zaista razumeo moju situaciju, a ja sam mu bio zahvalan na tome. Tokom tih dana razmišljao sam o svoje majci i porodici, pokušavajući da shvatim zašto su tako čvrsto protiv mog odnosa sa njom i zašto je bitno ko pripada kojoj nacionalnosti. I Romi su ljudi isto kao i mi, čak su nekada znali da budu i bolji od nas. Njihova netrpeljivost postajala je sve teža, a moj bes je sve više i više rastao. Nisam mogao da prihvatim da neko može tako snažno uticati na moj život i na moje osjećanja. Ona ne želi da oženiš Draganu, jer zna da ćeš biti srećan. Šaputao je, a reči su mi se uvlačile u svest nagrizajući moj um. Svakog dana sve više sam osjećao mržnju prema mojoj majici i bratu. Ljubišini savjeti su bili kao otrov koji se širio mojim venama. Počeo sam da verujem da je moja majka uzrok svih mojih problema i da je ona ljubomorna na moju sreću. Ubije. Šapnuo je Ljubiša jednom dok smo ležali. To je jedini način da budeš slobodan. Dodao je. Pogledao sam ga bez reči kada je to izgovorio, a on me samo gledao i ćutao. Bio sam toliko besan na nju da čak nisam imao ni komentar na to što je izgovorio. Samo sam se okrenuo na drugu stranu i ćutao sam. Te noći nisam mogao ni da spavam. Glasovi u moje glavi su postajali sve glasniji dok je odjekivala ubije, njegova rečenica. Ubije, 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 ubije. Ponavljali su dok nisam mogao više da izdržim. Naredni celi dan prećutao sam. Nisam ni reči progovorio sa Ljubišom, a on kao da je razumeo zašto sam takav. Sutra dan dok je Ljubiša još spavao, vratio sam se kući sa osjećajom neprijatne napetosti koja je lebdala u vazduhu, kao gusti oblak teških emocija koje su se taložile u meni tokom posljednjih nedelja. Moji odnosi sa majkom su bili na najnižoj tački, a bes koji sam osjećao prema njoj nije jenjavao. Dani su prolazili u tišini dok sam izbjegavao bilo kakav kontakt i razgovor sa njima. Jedne noći dok su svi već odavno tonuli u san, osjetio sam iznenadnu potrebu da se pokrenem. Ustao sam iz kreveta i otišao tiho kroz tamni hodnik dok je tišina kuće bila skoro opipljiva. Kao da je i ona osjećala tenziju koja je lebdela u vazduhu. Stigao sam do vrata majčine sobe. Ruka mi je drhtala dok sam otvarao vrata i polako ulazio unutra. Tamna senka njenog tela ležala je nepomično na krevetu, okružena tišinom i mirisom njenog mirnog sna.
Moje srce je tuklo brzo, napeto od besa koji je bujao u meni. Stajao sam iznad nje i slušao je kako diše. Osjećao sam talas besa kako nadolazi u meni, kao da se sprema oluja. Bio sam opsednut njenim mirnim licem koje izgledalo tako nesvesno koliko problema je napravila svojim neprihvatanjem. Stajao sam iznad nje, dok su ljubišine reči ozvanjale u mojoj glavi. Ubije, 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 ubije. Onda sam tiho izašao iz sobe i uputio se ka kuhinji. Otvorio sam fioku i pogledao u pregrade gde su stajali kuhinjski noževi. Ruka mi je drhtala dok sam jedan po jedan izvlačio, tražeći onaj koji je bio najoštriji. Na kraju sam izabrao jedan stari nož koji je bio korišćen za sečenje mesa. Tiho sam ga uzeo u ruku i gladio ga, a onda sam ga poneo sa sobom. Zatvorio sam fioku, a zatim sam otišao do sudopere da popijem gutljaj vode pokušavajući da smiri moje uzburkane nerve. Kada sam se malo smirio, ponovo sam se tiho i nečujno uputio ka majčinoj sobi. Vrata sobe otvorio sam tiho drhtavim pokretom ruke, pazeći da me majka ne čuje. Unutra soba je bila obavijena tamom. Samo je mesec svetlio kroz prozor, bacajući senke po sobi. Dok sam prilazio krevetu, osjetio sam kako mi srce lupa sve jače i jače. Držao sam nož čvrsto i gladio ga drugom rukom. Nisam mogao odvojiti pogled od majčinog lica dok je spavala. Skoro da nisam ni bio svestan šta me je dovelo do ove situacije, ali sam se osjećao kao da sam polako izgubio kontrolu nad sobom. Zamahnuo sam nožem snažno. Onda sam zastao. Osjetio sam u trenutku nešto čudno. Kao da me nešto gleda iz tame u sobi. Nešto što nije bilo u sobi pre nego što sam ušao. Još veći strah me obuzeo u tom trenutku dok sam osjećao kako nešto drugo prisustvuje u sobi osim mene i majke. Bio sam opčinjen ne znajući šta da očekujem, šta da uradim sledeće. A onda sam čuo šum. Osjetio sam kako mi nešto diše za vrat. Okrenuo sam se polako i oprezno, a onda sam u tami ugledao Ljubišu iza sebe. Stajao je sa nekim zlobnim osmehom na licu i šaputao. Ajde, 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 šta čekaš? Odakle ti ovde? Prošaputao sam mahnuši rukom. Ljubiša je zamahivao manijački rukom kao da imitira ubode noža, a drugom je držao prst na nosu kao znak da treba da budem tih. Bio sam zbunjen i iznenađen njegovim prisustvom u sobi moje majke. Gledao sam ga sa pitanjem u očima, ali nije izgledao kao da želi da mi objasni. Spustio sam ruku, a onda sam odmahnuo glavom i rekao, ne, ne želim to da uradim. Ljubiša je u trenutku proključao od besa, skakao je po sobi, ali nije pravio nikakvu buku. Kukavice, kukavice. Cedio je kroz zube. Jadniče, nikad nećeš biti muško, nikad nećeš biti muško. Završi posao odmah i pokaži da si muško. Ajde, ajde, ajde. Pokušavao sam da ga smirim da ne probudi majku. Molim te, ćuti, molim te. Ajde da izađemo napolje, molim te, prošaputao sam pokušavajući prekinuti njegovu ljutnju i skrenuti pažnju na izlazak iz sobe. Ljubiša i dalje gledao u mene dok je iz njega ključao bes. Skakao je po sobi, vređao me, nije mi dao da izađem iz sobe. Na kraju sam mu rekao, uradit ću to drugi dan, sada nisam spreman. Tek se tada malo smirio. Stajao je stisnuti zuba i disao na glas. Na kraju je klimnuo glavom pokazivajući da pristaje da izađemo napolje.
Izašli smo tiho iz sobe, a onda iz kuće, ostavljući majku mirno da spava, dok smo se mi uputili u noć i dalje opterećeni napetošću koja je visila u vazduhu. Nakon što sam dugo nagovarao Ljubišu da se smiri i da me pusti da se malo saberem, konačno je jedva pristao. Otišao je u noć i nestao. Vratio sam se kući prestrašen, sve me to obuzelo, mislio sam u panici šta sam to uradio, šta mi se dešava. Legao sam u krevet pokušavajući da zaspim, ali san nije dolazio na oči. Ujutru čim je zora svanula, ustao sam i krenuo pravo prema manastiru Svete Petke koji je bio u blizini. Kada sam stigao ispred manastira, ugledao sam Ljubišu u daljini kako me posmatra. Obuzela me nekakva jeza. Pokušao sam se praviti kao da ga ne vidim i požurio sam prema manastiru. Trčao sam da uđem, a on je jurnuo prema meni, gotovo da me sustiga u sekundi na kapiji manastira. Uleteo sam unutra, a on je ostao na kapiji, gledajući me zadihano i besno. Režao ja, iz njega su izlazili nekakvi zverski glasovi dok me gledao očima punim mržnje. Bio sam zbunjen i uplašen njegovim neočekivanim pojavljivanjem i reakcijom. Šta se događa s Ljubišom? Zašto me ovako gleda? Pitao sam se u sebi dok sam ćutao i stajao u manastiru. Još uvijek pod utiskom svega što mi se desilo. U dvorištu manastira stajao je sveštenik koji me je upitao. Šta te muči, dete? On me juri, oče, izvinite. Izvinite što sam ovako upao. Ko te juri, sine? Upitao me zabrinuto. Pokazao sam mu rukom na Ljubišu, a sveštenik je pogledao u pravcu Ljubiše, pa me opet pogledao i upitao. Ko, sine? Ne vidim nikog. Pa on, Ljubiša, ovaj kod kapije, evo ga tu, vidite ga, stoji tu kod kapije. Sveštenik je opet pogledao u pravcu kapije, pa je uzdahnuo. Ajde, uđi u manastir, pa ćemo porazgovarati, sine. Rekao je sveštenik. Ušao sam sa njim dok sam sve vreme gledao Ljubišu koji je stajao na kapiji manastira. Nakon što sam svešteniku ispričao svoju priču, on je pažljivo saslušao, ali izraz na njegovom licu govorio je da je duboko zabrinut. Sveštenik je uzdahnuo duboko pogledavši me sa saosećanjem u očima. Sine, razumem da si prestrašen, ali onaj koga vidiš kao tog Ljubišu nije stvaran. I on ne postoji u fizičkom obliku. To je nešto što te opseda. Jedan od duhovnih napada koji pogađaju ljude koji su posebno osjetljivi na takve stvari. Objasnio mi je sveštenik mirnim glasom. Bio sam zbunjen i uplašen, ali kako ne vidite, oče, pa eno ga ispred kapije stoji. Izašli smo zajedno iz manastira, pogledao sam u Ljubišu koji je stajao i dalje na istom mestu i pretio mi prstom. Eno ga, oče, vidite ga, preti mi. Otac je pogledao, ali odmahnuo glavom. Ne vidim ništa, sine, stvarno ti kažem. Pa kako je to moguće da ga ja vidim, a vi ga ne vidite? Kako je to moguće? Sveštenik je slegnuo ramenima, a onda smo ponovo ušli u manastir. Demoni često biraju svoje žrtve pronalazeći one koji su emocionalno ranjivi ili oni koji su prošli kroz neke teške trenutke, dete moje. Jezero pored kojeg si često šetao ima i svoju istoriju i svoje tajne, a demoni često koriste takva mesta kao portale ili sedišta za svoje dejstvo. Duboko u meni je bilo teško prihvatiti sve to. A šta sada radim, upitao sam ga. Sveštenik me je pogledao sa sažaljenjem i rekao. Ostani ovdje u manastiru neko vreme. Molitva i duhovna zaštita su najbolji način da se odbraniš od takve vrste napada. Ovi demoni nisu moćni od Božje zaštite, veruj mi, dete. I samo da znaš, ti nisi prvi koga je taj isti demon obuzeo. Ti si već peti za ovih 10 godina. Ubrzo nakon toga sveštenik me sproveo do male sobe u manastiru gdje sam trebao da ostanem. Bio sam zahvalan što sam bio u sigurnosti manastira, ali strah od Ljubiše nije prestajao da me proganja. Ležao sam u krevetu gledajući u plafon pokušavajući da razumem šta se događa sa mnom i kako da se oslobodim te strašne opsesije. 2 godine provedene u manastiru Svete Petke bile su za mene period duboke duhovne borbe sa strahom koji me opsedao.
Sveštenici su svakodnevno čitali molitve sa mnom, pokušavajući da ojačaju moju dušu i očiste me od uticaja demona koji je izgledao kao ljubiša. U početku sam često gledao kroz prozor u dvorište manastira, gde bih u daljini video figuru kako stoji i čeka me. Nekada bi skakao po nekoliko metara u vazduh, nekada bi besnio, kreveljio se, ali kako su dani prolazili, ta slika postajala je sve slabija i slabija. Moja porodica me redovno posećivala u manastiru, pružajući mi podršku i ljubav, iako su bili duboko potrešeni mojim stanjem. Moja majka Cana bila je uporna i hrabra žena. Svaki put bi mi donosila svežu hranu i čistu odeću, trudeći se da mi boravak u manastiru učini što podnošljivijim. Nakon 2 godine konačno je došao i trenutak kada sam primetio da ljubiše više nema. Njegov lik koji me toliko dugo pratio, nestao je iz mog života, kao da nikada nije ni postajao. Osjećao sam se olakšano, ali istovremeno i iscrpljeno od duge duhovne borbe. Kada sam se vratio u selo, sve se vratilo u normalu. Sve, osim jednog. Moja Dragana se udala i otišla u daleki svet. Zanavek je otišla iz sela, ali nikada iz mog srca. Ako vam se sviđa naš kanal i ako želite još ovakvih priča, molimo vas da nas zapratite i da lajkujete naš sadržaj.